Gledaj se dobro, Mićo. Pazi što ti kažem, vidite ću da smo ja i ti pravi. Nekako. Ali sam, sam, jedna osoba za 20 minuta, alo. A šta to riči? To bi bilo ovako i u korpu, ovako i u korpu koja ne postoji. Aha, to kako ćete nastupati sutra večer? Dobro je, ne prepadaj. Ove dete ne stupaj. Ajde! Šta? Dragi zadrugari, kao što znate, sutra se održava veliko muzičko takmičanje za Zadrugvizija, o pobedniku će odlučivati stručni žiri i gledaoci. Kako bi sve bilo fair i kako ne bismo mi odlučivali u redosledu nastupa, sada će vođa izvlačiti jednu po jednu lopticu iz činije. Neophodno je da Dragica jasno i glasno pročita šta piše na papiriću koji se nalazi u loptici. Redosled kojim Dragica bude izvlačila papiriće bit će redosled sutrašnjih nastupa, kao što sam joj rekao. Hajde da vidimo ko je pobednik Zadruge izvlači. Ipak ne. Suzana Mančić. Prvo mesto ide. Prvo mesto. Šta je ljudi? Posle 9 meseci neizvesnog takmičenja. Viktorija Žiža i Divna. Broj 1. Pa ti gdje gore ovdje da vide? Pa šta imam, jesu retardirani, pa ne čuju šta im kaže. Retardirani, ali su neverne tome. To je Viktorija. Žiža i Divna ne znam gdje će da stoje. Ljudi, što je ovo? To ne se s režijom dogovore. Drugi nas uvaju. Ako čujem pesmu. Andrijana, Ana i Miki, pesma Oro. Bravo. Maco, ovako mi daš. Miki Oro. Bora i Sanja, pesma Balkan. Broj tri. Dobro, broj tri. Broj četiri sada. Četvrti, Teodora i Janjuš. Male. Peti, Milica, Mina i Marko, pesma Hajde da ludujemo. Ne znam koji je Marko. Marko nam učestvuje. Ljena, da ste da nam pošao do rekvizita. Da, pa evo, kaj ću... Šesti, Zorana, Anđelo i Luna. Da skočiteš naše ime, hoćemo Jovana i ja nešto da kažem. Dobro, stanite. Ko je sad bio? Zorana, Anđelo i Luna. Pamtite, to je šesto, jel' tako? Meni je sedam sreće. Sedam, Sara, Filip i Dragica. To je moj srećni broj. Vidit ćemo, Bran. Moj je bio jedan, ali nema veze. Moj je deo. Koje je žutanje? Osam, Miljana i Matora, pesma Brazil. Samo da kažem, evo, kratko ću, samo rekvizite, ja nemam ni haljinu, ni ništa što bi moglo da ukombinujem da to bude zanimljivo. Tako, ja nemam ni gojnjene obuće, tako da mogu vas produkciju rekvizite ako možete da nam pošaljete. A, broj devet ili ti moj najsrećni broj, Tanja i Kristina. Devet, pa da brojte, brate, što ću ja, ako smo mi... Ajde, ja ću broj deset. Ajde. Žuta, koji si ti broj? Uvijek sam bio deset. Sloba i Milan. Broj deset, svi glasajte. Zaburite broj deset. Ne takvi ću mi se kada imam. Broj 11, Jackson i pjesma Gori vatra. Znači, Jackson je sam. Jackson je solo. Koji je doktor Sića? Lepi, Mića, Bane i Goca. Najjači su na kraju. Ako je glasajte za broj 12. Pročitaj ponovo redom. Kako ću redom ponovo kad sam stavljala sa strane? Što niste pamtili? Ne mislite da ne pamtite. Ako neko želi nešto da kaže... Ako može neko belo delo, kao popovska, vanti sad da bude bela, pošto tako sam mislio da se obuče. Dobro.
Ja ću da kažem da je broj 5 najbolji broj tokom školovanja u osnovnoj i u srednjoj školi. Zahvaljujem. Dobro, ja ću reći da mi je sasvim sve jedno da li će glasati za 7, 5 ili 11. Idem da čekam. Jel slobodno? Jel gotovo? Da, je sad slobodno. Može, smo slobodno. Naravno. Sastanak je završen. Zahvaljujem.